Pomaže Bog i veliki pozdrav, dragi moji. Danas bih voleo sa nekim od vas, ne sa svima, jer nisu svi očigledno razumni, sa nekim od vas da popričam o nekim mojim subjektivnim utiscima kada je u pitanju hrišćanska vera, hrišćanski domen, hrišćanski vid nekog misionarenja u bilo kom smislu i kakve su neke, da kažem, povratne reakcije nekih ljudi čijom mržnjom sam danas najviše inspirisan. Hajmo da vidimo gde će ovo izlaganje da nas odvede. Kada se danas govori o veri, bez obzira koja konfesija u pitanju, jel te hrišćanstvo, islam, judaizam, neki drugi aspekt vere, kada se govori o tim nekim pretećim opasnostima, šta bi, jel te, sve to moglo da bude, ljudi sad kreću uglavnom različitom logikom. Te korona je pretnja za čovečanstvo, drugi govore o tirani različitih političkih, dakle, vladara, jel te, vladavine, treće siromaštvo, četvrti nešto, šesto, neki će odmah i o ovim migrantima, mislim, sve to zaslužuje jednu pažnju i tako dalje. Onda će neko govoriti o pretnji koja navodno dolazi od ateista i tako dalje. Međutim, svim ovim, da kažem, nabrojanim primerima provlači se jedan zajednički fenomen koji se zove mržnja. Dakle, hoću da kažem da ništa nije tek tako, jel te, određena pretnja, nego mržnja koja postoji. I ono što je fascinantno primetiti, da koliko sam ja primetio, bar na mom iskustvu, i zato se i ograđujem da sam subjektivan, nigde nisam primetio toliki priliv mržnje kao u hrišćanskom svetu. I naravno, ja sam mogu i milion da kažem odbrana sam radio po pitanju hrišćanske vere, što u pismenom, što u video formatu, i naravno ja sad isto mogu da se pozivam i na neke druge ekstremiste u drugim verama, ali nije mi to cilj izlaganja, zato što namerno hoću da se fokusiram i ograničim samo na ovu hrišćansku sredinu, u smislu da se raskrinka, demistifikuje, dakle, određeno i podmuklo ležište određenih ljudi sa kojima možda nismo ni svesni da se susrećemo. Kao što rekoh, bazični problem je mržnja, i to, verujte mi, prava mržnja. Nekad i ja, kao da sam pao sa Marsa, valjda u toj nekoj dozi naivnosti ili u želji da i ljudi i svet vidim boljim nego što možda zaista jesu, dođete u takvu situaciju da se sretnete sa nekim mržnjama na dve noge, koje su neverovatno nivelisane protokom predrasuda. Koliko ja primećujem, ljudi koji boluju od takve vrste neke mržnje pokazuju dozu isključivosti upravo na tim predrasudama, jer sve što negde samo malo odskače od njihovog percipiranja stvari, vere, crkve, određenih, dakle, moralnih i duhovnih vrednosti, možemo sad tu spomenuti i određeni tradicionalizam, dakle, običaje, nacionalizam i tako dalje, dakle, sve je nešto što je svakako zaslužuje upitnu neku pažnju. Tu su ogromne i ogromne naslage predrasuda. I sad, bilo da ste vi u pitanju ili možda ne neko drugi ko ničim onako izazvan ne nameće svoje viđenje stvari, ali živi jedno svoje svedočenje, možda ono nije 100% objektivno i ispravno, ali možda je baš zato što je subjektivno, baš zato je autentično, i dolazite u situaciju da vidite na delu, pri susretu, pri sukobu sa takvim ljudima, neverovatnu dozu ekstremizma, fanatizma, ludila,
najprimitivnije isključivosti i čak uvređenosti, znate, to je fenomen, takve tipologije se vređaju na vaše prisustvo, na vaše obraćanje, na vaše reči. Dakle, na samu vašu pojavu kao tako, već je to za njih poražavajuće, već je za njih to uvreda kao takva. A kamoli to nešto, šta god bilo, to jezgro koje živite, to je tek prst u oku za njih. I uvek mi tu dođe ona prva neka asocijacija, onaj farisejski establishment u vreme Isusa Hrista, koji kad god bi tako Hristos nešto progovorio, oni bi od besa, od muke počeli da cepaju odeću, da se busaju. I pazite, govorim, dakle, namerno govorim o religioznim profilima. Dakle, farisijski establishment je bio pobožan. Dakle, za njih je Hristos, dakle, ostao tu kamen spoticanja na više nivoa, naročito zato što se predstavlja kao Bog. A nešto slično imate i danas, kada ljudi, određeni ljudi pokušavaju da svedoče određene vrednosti, dakle, neka su to dogme ili neki vid stvaralašta i tako dalje. To je obavezno degradirajući problem za ovakve ljude, znate. Dakle, pričam o profilima ljudi koji možda idu u crkvu jednom, dva put godišnje, pričam o ljudima koji možda i ne idu u crkvu, ali smatraju da je vera neki vid individualnog čina koji, jel to, treba samo da bude prisutan tu za sebe, onako sebično u srcu, dakle bez ikakve interakcije sa ljudima ili sa jednim konkretnim dodirom liturgijskog kalibra, jel te, sa Bogom. Pričamo o ljudima koji su negde već i u podmaklim godinama, koji se busaju o nekoj svoje verziji hrišćanske vere, koji se razmeću i hvale da su im deca išle na veronauku i da oni, jel te, bolje znaju od nas, veroučitelja, koji već, ono, koliko decenija već radimo određene stvari. Znači, marginalizuju, takve tipologije su u stanju da marginalizuju, dakle, i vašu pismenost, i vašu diplomu, i vaše višedecenijsko zalaganje. Sve to nekako, sve te godine vašeg stvaralaštva, rada na sebi, se bacaju, jel te, u zapećak, da bi njihova megalomanija sa Bože sačuvaj argumentima, argumenti su nula, nekako isplivali u prvi kadar. I to je ono o čemu ja danas želim da govorim, jer to po meni za jednu hrišćansku sredinu, odnosno podeblje u kojem živimo, veoma je zabrinjavajuće. Znate, mislim, ja sam više puta sa aspekta ljubavi i kritikovao svoju veru i crkvu, ali sam i pisao i govorio o pohvalnim momentima. I uvek sam se trudio da izbegavam taj aspekt generalizacije. Znate, ako jedan sveštenik ili vladika greši, pa su sad svi isti. To je, sad vidim, već decenijama svima isti omiljeni greh. Ili recimo, ako neko prezire sveštenike, kakvi god da su, nikad nije bila ono vedra slika po tom pitanju. Ja imam problem s tim. Izvinite, mislim, ono, kakav god da je neko, možemo mi privatno pričati o moralnosti, nemoralnosti nekog, ali takav kakav je i taj neko konstituiše crkvu. Dakle, nije njegova služba obestemeljena, nego je ta služba tu upravo sa namenom. Kao što mi i dalje nije jasno zašto i ljudi u 21. veku, kao, super im je vera, ali imaju problem sa crkvom i sveštenicima. Pa izvinite, ali to je stvarno upitno. Takva vera, kome je to, ko će da verifikuje, da potvrdi tu veru? Čime je ona, kako da vam kažem, na osnovu kog postulata ona postoji? Gde se ostvaruje takva vera? Vera traže konkretno, dakle, jednu zajednicu, konkretan dodir, konkretno, kako da kažem, konkretan jedan odnos. A ovako, ako se vera nema gde ispoljiti, o čemu se radi? Meni su, dakle, takve vere veoma sumnjive i negde, više puta sam to govorio, sektaškog mentaliteta. Otvara se jedno opasno polje za jedan sektaški mentalitet.
Naravno, mogu da razumem nečiju individualnu veru ako nikoga ne mrzi, nikoga ne osuđuje i to mi je pohvalno, zaista. Možda nije dogmatski nivelisano, ali mi je pohvalno, čak i kao tako. Znate, mislim, uvek se nekako zanemaruje to. Drugo, ljudi negde brkaju babi i žabe. Naravno da postoji licemerje negde i u crkvi. Ali mora da se razlikuje, to sam već 100 puta govorio, crkva kao mistički bogoslužbeni organizam, kao mesto svetinje, gde deluje, dakle, i Otac i Sin i Duh Sveti, od ljudskog faktora, koji je, jel te, sačinjava taj bogoslužbeni prostor u svojim sveštenodejstvima. I sad, naravno, postoji trenj. Ali, čoveče, meni nije jasno, imao sam situaciju da neki ljudi, kad govore o crkvi, u maltene, svode optužujući vas, za jedno takvo svedočenje što idete da se pričešćujete, oni sami dolaze do jedne blasfemije, govoreći da je za njih crkva maltene jedan vrsta satanizma. Mislim, ja sam bio u šoku. Kako crkva može da bude nekome asocijacija za satanizam kad je živo mesto i projava, i živa projava, dakle, Duha Svetoga. Dakle, ono što je dobro, izvrće se u perspektivi ovakvog poremećenog čoveka i svodi se na neki banalan nivo da je, dakle, crkva kao pojava devijacija. Mislim, zamislite koliko je to skandal. Da se vratim na temu, mislim da je bazični problem mržnja, tone mržnje i tone predrasuda. I dokle god se to ne iskristališe, dokle god svaki čovek koji ima, dakle, problem sa tim, ne, sam to ne reši u sebi, ovo ostaće, kako da kažem, u raskoraku, u jednoj propuštenoj suštini koja mu se daruje i kroz crkvu i kroz, ajde, na kraju krajeva njegovu neku ličnu veru. Dakle, veoma mi je bitno da za gledalce koji su razumni po tom pitanju, da se tu razumemo. A sad sve ovo ostalo, dokle nešto može ići, ja mislim da su to sve više plodovi kod ovih izopačenih ljudi, mislim, koji se busaju o toj nekoj svojoj grandioznoj veri, gde oni prvi polažu autorska prava na Boga. Bojim se da su u pitanju profili sa nekim bolnim iskustvom u životu, dakle, nije tu sad nužno samo neko neznanje, u smislu da je neko glup čovek, primitivan i tako dalje, nego nešto ih je obeležilo u životu, neke ogromne naslage su se tu formirale, može da bude plod i čak, dakle, određene psihopatije, i onda kad imate psihopatiju, kada se ukrsti sa, da kažem, domenom vere, tu nastaje ludilo. Ludilo u totalnosti, dakle, tu je jedan potpuni haos, gde, što volim onako pesnički da kažem, gde demoni nisu ni potrebni. Jer je tu sve problem, znate, u umu patologa, kad se to ukrsti, ta jedna stvarnost sa verom, tu je sve problem, tu je sve haos, tu je sve šizofrenija. Jer logično je da neko ko već živi tako privatno, koji ima interakcije i probleme možda i tamo gde cirkuliše, naravno da je, kažem, logična posledica nastavak takvog življenja, bacajući refleksiju i na crkveni domen. Da li me razumete? Znači, nastavlja samo da živi i u okviru crkvene dimenzije ono što je živeo i pre toga, umesto da je došlo do preobražaja, znate. Tako da to neko deklarativno zatvaranje u polje neke svoje lične vere, kompresovano je raznim nekim, ja ne znam više kako da ih nazovem, ali definitivno ipak bolesno, čudnim nekim momentima i percipiranjima stvari, to je zaista zabrinjavajuće i meni je zaista nekad i žao. Mislim, mi ne kapiramo, žao mi je što se crkva ne razume dovoljno kao mesto svetinje, dakle, gde se mi konkretno osveštavamo, nego ljudi kroz razne neke primere i primitivna poređenja traže izgovore, 1001 izgovor da to nije tako i da crkva njima nije potrebna. Ja više ne znam, mislim, tolike decenije ja bacih ono koliko više treba pričati
da je upravo taj svetoduhovski karakter glavni akcenat, dakle, postojanja pravoslavne crkve, da sad ne otvaramo polje sa drugim bogomoljama, ali sa za pravoslavno, dakle, ovo naše podneblje i opredeljenje, to je bazično, da crkvu prepoznamo kao svoj dom i kao mesto svetinje gde se osveštavamo. Ovo sve ostalo, ko je kakav, šta se tu negde uklapa ili ne uklapa u profil ovakvih ljudi, pa to ja mislim tako jedno gubljenje vremena, gde upravo prvo sami ti ljudi imaju problem, da spoznaju da imaju problem, a ne da svaku različitost u kojoj se možda njihov um, njihovo srce ili njihova uverenja ne uklapaju, da odmah, dakle, doživljavaju kao napad, kao neki vid stvarnosti kojim se navodno protivi, znate, da oni imaju neku svoju veru za koju ne treba svedočenje, jel te, ni od crkve, ni od sveštenika, ni od nas običnih smrtnika. To je ono što je veoma zabrinjavajuće i ako mene pitate, jedan vid sektašluka u najvećoj grozomori prisutno je sad i ovdje. Toliko za danas, dragi moji, hvala vam što ste odvojili vreme i pažnju. Šta da vam kažem, dakle, mislim da je dobro za kraj samo još jednom ponoviti da dokle god negujemo mržnju u sebi, a mržnja se lako može provjeriti koliki je njen, da kažem, vodostaje u nama, i dokle god postoje sve te naslage predrasuda da primimo možda nešto novo ili nešto drugačije na što smo navikli, mi ćemo uvek biti u problemu i bit ćemo, kao što već rekao, kao onaj fanatični establishment fariseja koji ne samo što su bili spremni da cepaju sebi odeću, jel te, u ime lojalnosti nekoj svojoj pobožnosti, nego ćemo biti u problemu što će upravo prvo takvi ljudi da se veoma dobro potrude da i nama negde odrube glavu. Treba paziti. Čuvajte se, neko vas Bog čuva, a mi se gledamo u nekoj drugoj epizodi.